Majke mi! Znači... Gdje ima? Moki, a vrede samo rostilj, brat, ti mršaviš. Za mek dana ne idemo samo ono, ali ti pijemo pivo. Ja imam čaj za mršavi. Ja ću isto. Kupi se brzosti. Ne, imaš 5 brzosti za koje ne možeš da treneš. A stara je da ležiš, a oni jedu. Ma. Ovdje su jaki nove.